pravljenje biltena udruženja. Mirana, da kupiš Zoom. Ja, ode nam ovo. Ne Zoom, ne dušio. Ode nam ovo punjenje, mora da radimo ja, ponovo. Ja, ne. Ne. Svi rade. Aktivnost. Čekaj sad da vidimo to. Čekaj bre, nemoj. Ajmo. Ne, greška. Slušaj. Ajde sad, vapaj za pomoć. Slušaj, slušaj. Imamo pet strane loše šampane. Znači, poslednje. Mora i njih da prepravi. I ima... punjenje ketriča. Opet, mastiljavanje. Mogli bismo da zapostimo neku profi hobotnicu sipu. Ona je to baš dobro mastiljava. Ma da imamo ovu zumbu bar. Misliš na... Šilo? Šilo, šilo. Andre, pa ti imaš neki pribor za oto, da? Šta? Za oto, pa ti imaš šilo tamo. Pribor za oto. Knjigoveznica. Da. UPPFE. Da. A koji je pribor? Pribor za, za oto. Za oto? Aha, pa ti imaš šilo, da? Sestelice nam ne treba još. Čekaj, stani. Polako. Vidi, vidi. Polako, polako, polako. Evo, i ta. Ajde. Znači, evo i taj primjerak, polako. Ajde, i neki on sa srednje. Tako. Malo nam se vamo strani zahvala. E, ali dobar je. Dobar je, E, čekaj da vidimo šta nam fali, koje strane?